Otvorena sam i prijemčiva za sva dobra i obilje univerzuma. Svakoga dana bar jednom sednem, raširim ruke i izgovorim. Otvorena sam i prijemčiva za sva dobra i obilje univerzuma. Kada to uradim, imam osjećaj da napredujem. Univerzum mi daje samo ono što imam u svesti, a ja u svesti uvek mogu da stvorim više. To je kao kosmička banka. Ulažem mentalni depozit tako što širim svest o svojoj sposobnosti da stvaram. Meditacija, seanse i afirmacije su mentalni depoziti. Neka vam pređu u naviku da svakoga dana ulažete u kosmičku banku. Bezbedna sam u univerzumu, sve što živi voli me i podržava. Zvezde, mesec i sunce kreću se po savršenom božanskom redu. Njihove putanje imaju red, ritam i svrhu. Ja sam deo univerzuma i zato znam da moj život takođe ima red, ritam i svrhu. Ponekad mi se čini da mi je život haotičan, ali znam da se božanski red krije čak i iza haosa. Dok dovodim svoje misli u red i savladavam lekcije, haos nestaje i red se vraća. Verujem da je moj život u savršeno i ispravnom božanskom redu. Sve je dobro u mom svetu. Ja živim i boravim u svetu mogućnosti. Ponavljajte za mnom. Ja živim i boravim u svetu mogućnosti. Sve je dobro ovde gde sam sada. Razmislite na trenutak o tim rečima. Sve je dobro. Nije nešto dobro. Nije malo dobro. Sve je dobro. Kada verujete da je sve moguće, otvarate se za odgovore u svim životnim aspektima. Mi smo u zbiru svih mogućnosti. To uvek zavisi od nas, pojedinačno i kolektivno. Ili gradimo zidove oko sebe, ili ih rušimo jer se osjećamo toliko bezbedno da puštamo dobro u svoj život. Posmatrajte sebe objektivno. Obratite pažnju na sve što se u vama dešava. Kako se osjećate, kako reagujete, u šta verujete. Dozvolite sebi da posmatrate bez komentara ili osuđivanja. Ako to uradite, živećete u zbiru svih mogućnosti. Zahvalna sam za život, sada i zauvek. Duboko u središtu moga bića nalazi se nepresušan bunar zahvalnosti. Sada dozvoljavam toj zahvalnosti da mi ispuni srce, telo, svest i celo moje biće. Zahvalnost zrači iz mene u svim smerovima, dodiruje sve u mom svetu i vraća mi još većim brojem razloga za zahvalnost. Što je moja zahvalnost veća, svesnija sam da je izvor zahvalnosti neiscrpan. Prija mi da izražavam zahvalnost. Zahvalnost je izraz moje radosti. Zahvalnost je moje vuneno ćebence. Zahvalna sam za sebe i za svoje telo. Zahvalna sam što vidim, čujem, što imam čula ukusa i dodira. Zahvalna sam za svoj dom i s ljubavlju brinem o njemu. Zahvalna sam za svoju porodicu i prijatelje i uživam u njihovom društvu. Zahvalna sam za svoj posao na kojem u svakom trenutku dajem sve od sebe. Zahvalna sam za svoje talente i veštine koje me ispunjavaju i koje pokazujem u svakoj prilici. Zahvalna sam za svoje prihode i znam da me na svakom koraku čeka dobitak.
Zahvalna sam za sva svoja prošla iskustva, jer znam da su deo mog duhovnog razvoja. Zahvalna sam za svu prirodu i poštujem svako biće. Zahvalna sam za današnji dan i zahvalna sam za sutrašnji. Zahvalna sam za život, sada i zauvek. Graciozno dajem i primam poklone. Zahvalnost i prihvatanje su kao moćni magneti za čuda u svakom trenutku dana. Komplimenti su darovi bogatstva. Naučila sam da ih prihvatam sa ljubaznošću. Ako mi neko da kompliment, nasmešim se i kažem hvala. Ovaj dan je sveti dan od života. Širim ruke i prihvatam bogatstvo koje mi univerzum nudi. Puštam ga da uđe u bilo koje doba dana i noći. Univerzum me podržava na svaki mogući način. Živim u bogatom, skladnom univerzumu, punom ljubavi i zahvalna sam. Ponekad u životu kucne čas da nam univerzum da mnogo toga, a mi mu ne možemo dati ništa osim svoje zahvalnosti. Mnogi su mi neizmerno pomogli u trenucima kada nikako nisam mogla da im se odužim. Kasnije sam došla u situaciju da pomažem drugima. Tako život funkcioniše. Opuštam se i uživam u obilju i zahvalnosti koje osjećam sada. Treće doba je moje zlatno doba. Želim da stvorim svesni ideal poznih godina kao najboljeg životnog doba. Moramo znati da nam je budućnost uvek svetla, bez obzira na godine. To se postiže promenom načina razmišljanja. Vreme je da odagnamo od sebe zastrašujuće slike starosti. Vreme je da se spremimo za kvantni skok u mislima. Treba da izbacimo reč star iz rečnika i da postanemo planeta na kojoj se smatraju mladima i oni koji su proživjeli mnogo. I gde životni vek nema određeni broj. Želimo da nam treće doba bude zlatno doba. Imamo isceljujući svet za život. Toliko dobra mogu da učinim za planetu kao pojedinac. Ponekada mogu da volontiram za određeni cilj ulažući svoju fizičku energiju i novac. Mogu da koristim i moć svojih misli da bih pomogla isceljenju planete. Ako čujem da se desila prirodna katastrofa ili da je negde došlo do bezočnog nasilja, koristim na pozitivan način. Znam da ne pomažem isceljenju ako pošaljem misli pune besa onima koji su odgovorni za to nasilje. Odmah okružujem tu situaciju ljubavlju i afirmišem da iz tog iskustva proizilazi samo dobro. Šaljem pozitivnu energiju, vizualizujem da se sve razrešilo u najkraćem mogućem vremenu i radi najvišeg dobra svih umešanih. Blagosiljam prestupnike ljubavlju i afirmišem da delovi njihovih bića u kojima se kriju ljubav i saosećanje izbiju na površinu i da su i sami isceljeni. Tek kada svi budemo isceljeni i potpuni, imat ćemo isceljujući svet za život. Moje isceljujuće putovanje počinje nežnim mislima, puni ljubavi. Afirmacije za prevazilaženje bolesti. Ja volim svoje telo. Moje telo voli da bude zdravo. Cenim svoje divno telo. Slušam poruke svoga tela. Svaka ćelija mog tela je voljena. Umem da brinem o sebi. Zdravija sam nego ikada. Ja sam u skladu sa svakim delom života.
S ljubavlju stvaram savršeno zdravlje za sebe. Dajem svom telu sve što mu treba na svakom nivou da bi ga dovela do savršenog zdravlja.